I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas krećemo novi serijal po imenu Skyblock. I da, pao sam odmah na početku, ali nema veze. I ovako su mi sve stvari ostale u čestu. Da se vraćam ja na ostrvu. I ovdje smo dobili sign i raštilik, pazi da ne podneša, ja sam odmah pao. I ovo je na serveru Serpcraft. Link, IP bit će u deskripciji. Ovo sve da pokupim. Ostaje ovavu. Uzet ću samo armor, jer nikad se ne zna. I ovo je prava, treba će nam još jedna da bi mogli da zmažemo, ali potom te smo krenuli, samo da ne padneš. Opet lagovi. Napravljam crafting table. Ovako nešto. I također imamo neke zadatke, ali ne znam koji su to zadaci. Tako da ne znam, morat ću da vidim koji su zadaci. Inače je 10 i 15 uveče. Prvi put da snimam ovako kasno, ovo je benić. Neću da padem, neću da napravim seme. To, drvenci, to. Neću da imam kovčeg. Ovo seme ću da posadim, ali prvo treba da napravim ovaj generator kamena. Ovdje, tu ide voda. Pala mi krava. Hoću ovako da proširim. Voda kamen ide ovako. Ide ovako, voda, to je to. Treba mi jedan led i kofar sa lavom. Nešto nisam dobro radi. Imam jednu zemlju. Ne, dobro. Tu treba da ide voda. A ovdje hlava. To je to. Probiju. Treba napravimo jedan kramp, malo da skupimo kamenom, da napravimo bolje alatke i malo da proširimo ostrvo. Evo, štapiće, fali mi jedan. Drvo treba da štirim, jer nemam mnogo, a i tek smo počeli. Tako da, napišite u komentaru kad završimo ovaj Skyblock da snimam i Sky House. Čekajte, ovo mi se dešava, ne znam da radi. Čekajte. Je, radi. A ja nećemo da zatvorim. Ovako. Sad malo drva trošimo na
to desilo, šta ja da radim. Ali lavu smo ipak sačuvali, da li će ovo da radi, nadam se da hoće. Samo da pokupim i ovu vodu, stvari, ta voda moram da ta voda stoji. Tako. Evo, može i ovako. Samo da radi. Imam da, a kako će da otvaram? Treba nam jedan kamen, taj gore, samo da se ne otvori. Bravo. Radimo ovako na zemlju, idemo gore. Opa, za malo da padnem. Ne, to. Evo, prvo je zasad. Da kupimo 3 kamena, da napravimo bolji kram. I onda da napravimo sekiru i sve osnovne stvari. Tako samo sada u lavu. Ovako. Bolji kram. Tako. Ja i dalje morak. Šta sam teo? Da zatvorimo ovu ruku. Ali treba će mi malo kamena. Još jedan. Da napravimo slabove jer dobijamo više. Ovako. Ovdje radim. Dobre. Dobre. Sada treba slab. Ovo neću uspjeti. Nema šanse. Evo već 8 minuta snimamo i ja ništa bukvalno nisam bukvalno. Evo, prati, da li mogu da se popim? Ovdje ću da popim. To je to, da postavim ovo jedno drvo. Ovako drvo da bude tu. Pumpkin seed, to je za bundevu. Treba napravimo beskonačni izvor vode. Treba ga napravim. Treba ćemo malo kamenu proširimo ostalo. Ovo sad ovako ostalo za početak. Ali da napravimo još beskonačni izvor vode
I to je to. Hvala. Nije već. Za sad bit će ovdje. Za sad. To. A kako ne uspije, što smo bez vode. Ovako. To je to. Ostavimo tu. I film. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!